Što sam? Poljubio si, ono. Isprošetala kera. Okreni se samo. Neka meni. Sigurno neka meni. Isprošetala kera. Samo dim u oči, Opet sam se tu zaznala. Sam vidio to svaki dan da radim. Pucat ću te u to i onda nećeš imati objektiv. Ostaneš ovako i kao... I tu će se čuo neko... Ovako... Ribala pod! Ne znam kako, joj. Ne mogu tako da smenem, joj. Opali još koji metak u njega, ono.